Od ponedeljka počinjem da vežbam, da držim dijetu i da zaboravim sve loše navike. I da li je konačno došao taj ponedeljak? Kako oni koji su te navike već promenili slave praznike? I šta da radimo sa viškom uskršnjih jaja? To zna dr. Saša Plećević, poznati kao dr. Feelgood. On je moj gost, stigao je u ranak. Dobar dan, dobro mi došao. Zdravo, drago, naši se pozvao. Nismo se ovaj dugo vidjeli, a uglavnom se viđamo na tim zdravim mestima. I u teretani, u teretani. Ovako moram da gledalcima kažem da Drago baš vodi računa o ishrani, treningu, redovno trenira. Ja moram sad da ti kažem, vodim, ali posljednjih 10 dana sam se potpuno opustio, ali kažu i tako treba ponekad. Apsolutno treba ponekad, da se čovjek opusti. Međutim, kod opuštanja jako je bitno da znamo da ne idemo u ekstremnost. Da preteramo. Recimo, ovaj post traje, da ne grešim, 47-48 dana, ili tako nešto? Jeste, najduži je. Najduži je post. Možda grešim, možda traje duži, ja sad ne znam baš koliko dugo traje ovaj post, ali se radi o tome da u postnoj hrani, znači, izbegavamo masti, jer se posti i na vodi jedan period, izbegavamo masti, onda izbegavamo te proteine životinjskog porekla, sem ribe, ili tako? I sada, evo juče, je bio pričestel, tako, se ljudi pričestili i krenuli, ja sam baš i gostovo na drugim televizijama i pričao jednu stvar, a to je najbitnije, nemojte, molim vas, da jedva dočekate da se pričestite i dođete i pojedete kilo jagnjetine. Evo, jutro smo počeli emisiju tako što nam je Maša bila i u Domu zdravlja i u apoteci da vidi šta su ljudi najviše dolazili da traže. Naravno da smo se prejedali juče. Ali znaš šta je suština? Suština, dok sam ja radio, ti znaš da sam ja anestezijolog, na VMA ja sam dugo radio i sad povrano radim, i sad trenutno radim, ali sam pre toga radio kao doktor u hitnoj pomoći u Nišu. I najviše pacijenata smo imali baš posle tog posta kada se krene tokom praznika i to prejedanje. Te masnoće, više nego ti životinski proteini, te masnoće dovode do tih žučnih kolika, do tih bolova. Ajde objasni nam to, šta nam se desi kad posle 6-7, koliko traje post nedelja, šokiramo od jednog organizma? Mi šokiramo organizam, postoji istraživanja da je potrebno, Drago, jedno 2 nedelje da se organizam postepeno vrati u tu mrsnu hranu, i to malo masno, proteini životinjskog porekla i tako dalje. I ne samo to, nego i slatkiši, jer mi u postu nema margarina, nema jaja, nema mleka, ili tako? E sad, kad se krenu na te slatkiše koji su pune margarina, mleka i jaja, sve to dovodi, mi napravimo haos našem organizmu. Pankreas eksplodira. Ma kakvi pankreas, žuč, tanko, debelo crevo, želudac, opteretimo se. I to su takve, recimo, mnogi ljudi ne znaju da ima neke kamenčiće u žučnoj kesi. I to, pa pogurušica, pa naduto stomaka, pa ove, obično i brzo jedemo, je li tako, pa unesemo i vazduh, pa nabreknemo, pa to je strašno. Pa još tu kad dodaš da se ljudi opuste, pa popiju neku čašicu, žestine, vina. Naravno, i to onda, Drago, dođe do jednog stvarnog stanja da sam ja u hitnoj pomoći, rešavali smo te bolove, te kolike, zatvore, to je tako bilo strašno, da ja setim, to je bilo pre, kako sam ja tad radio tamo, prije 30 godina, u hitnoj, 25-6 godina. Jesi rekao 13 ili 30? 30. 30? Pa 25-6 godina, 96. 7. 8. koliko već to ima, 27-8 godina. Toliko godina ima? Dao sam radio u hitnoj pomoći kao lekar. I onda radi se o tome da kad se prisjetim toga, znači savjet je, dragi moji, savjet je da kada krenemo da budemo umereni i ono što je najvažnije. Evo, sad ću ovdje kod tebe da otkrijem jednu tajnu, to sam stavio kod mene na TikToku tamo, Zona zdravlje, kod mene Dr. Feelgood, kako se zove, Instagramu sam stavio. Ja dajem tu besplatne savjete. Stavio sam trik kako da smršamo da sve jedemo. Dobro, ajde reci tu čarobnu formulu sad. Da smršamo da sve jedemo. Evo vidi ovako. Kako obično mi jedemo? Jedemo tako što jedemo jedan put ili dva put dnevno. Znači, nemamo redovne obroke. Dobro. I mi pregladnimo. I onda kad pregladnimo, onda kreće borba čoveka iz stola, pune trpe za stola, a onda borba čoveka između čoveka i frižidera. Znači, radi se o tome da
jedemo halapljivo, gutamo, ne zvaćemo hranu. I mi sada, kada uzmemo, baš sam stavio baš to na ovaj zadnji snimak koji sam uradio. Ti znaš ono sa kesama što imam, kao pokazam kesu, kao želudac. Žao mi što sad nisam dovoljno to kod tebe. Uzeo sam parče mesa. Znači, bio je post i sad smo krenuli na mrst. Uzeo sam parče mesa, jagnjetine, nebitno šta, i uzeo sam nož i pokazao, ako neka vaća jedan zagriže, bude jedno sečenje noža. I mi, kada smo gladni, mi uzemo i onda uradimo 5, 6, 7, 8, 10 zagrižaja i odmah hranu prosleđujemo u želudac. Prvo opterećujemo jednjak, zatim opterećujemo želudac. Unosimo, pošto tako jedemo sa malo žvakanje, unosimo i vazduh unutra. I šta se dešava? Mi unesemo mnogo više hrane, sa tog što žvaćemo 7, 8, 10, 15 puta, mnogo više hrane, jer našem mozgu dolazi informacija da smo siti mnogo kasnije. Samo, drago, da uzmemo i da žvaćemo hranu 30-40 puta, ne svaku. Lubenac ću da žvaćemo do 15 puta, meso do 40 puta, 30-40 puta. Samo da sažvaćemo dobro hranu i to progutamo. Nama, znači, sporije jedemo, mnogo sporije jedemo. Treba 20-ak minuta organizmu da dođe do mozga informacija da smo siti. I samo to da uporedite, evo, jednom probajte da jedete, da ispoštujete taj princip, vidjet ćete koliko će vam biti lakše. Pojedeš pola hrane manje, drago. Znači, umjesto da si pojao 300 grama, 400, 500 grama mesa koje pojedeš na brzinu, pojedeš 200, 250 grama. Eto, unosiš pola kalorija manje i ti odmah mršaviš. Čekaj, sad si mi rekao da je glavni problem što se jede dva puta dnevno, ne jedemo redovno. Šta ćemo s ovom kategorijom u kojoj sam ja, što jede 22 puta dnevno? Ni to nije dobro. Ni to nije dobro. Znači, trebalo bi da imamo 3 do 4 obroka dnevno, 5 maksimalno, što kaže Svetska zdravstvena organizacija. U 8, 11, 2, 5 i 8. Ali ajmo, ja sam neko napravio, sve to zavisi od pola, starosti, fizičkosti, zdravstvenog stanja, metabolizma čoveka, ali uopšteno, recimo, doručak oko 9, užin oko 12, ručak oko 3, večer oko 6, 7, e posle 7 uveče, do 9 ujutru ništa. Naravno da legnemo 10, 11 uveče. Jer je san mnogo bitan za mršavljanje. Mnogo bitan za mršavljanje za zdrav život. Za zdrav život, a i za mršavljanje o kojem mi pričamo. I onda smo mi bez hrane nekih 14 sati, 12 sati. I to je dobro. Da naš organizam ne bude non-stop opterećen hranom. Sad su svi na toj popularnoj autofagiji. Svi su 14, 16 sati, da. Da, ali ja, drago, nisam... Ali mnogi izgreše po tom. Ja nisam za to autofagiju. Iz više razloga, 4 sata jedeš, pa 20 sati ne jedeš. Recimo, to je sistem ili 16, 8. Ja sam bio, jeo sam 8, 16, 8 i nije mi bilo problem da izdržim, ali pravo ti kažem, nije mi neke rezultate dalo. Pa vidi, zato što ti u 8... Prvo da ti kažem jednu stvar, ti u 8 sati ima 24, ima 16, 8... Dovoljno je organizmu 12 sati da bude bez hrane, pa i Svetska zdravstvena organizacija kaže od 8 doručak u 8 večera i 12 sati si bez hrane. Ja sam to malo promenio, pa je 14 od 7 uveče do 9 ujutru ništa. A naravno da legneš u 10 do 11. To je jako bitno. Samo unosiš vodu ili čajeve bez šećera. Ali je suština u tome da ta autofagija, eto prost primjer, ako ti 16-8, ako ti u tih 8 sati uneseš više nego što ti je potrebno, pa nemaš rezultat. Pa ne vredi ti onda ni ovih 16 sati, ne može to da se razloži. Pa kažem, onda ti ne vredi ni ovih 16 sati što si ostavio ako zunio tonu hrane. Pa jasno. Pa ne vredi ti ni 3 dana, prosto vidi, ti možeš da smršaš i na najzdravijoj hrani na svetu, da se ugojiš i na najzdravijoj hrani na svetu, ako unosiš više nego što trošiš. A i na najnezdraviji i na gaziranim onim sokovima, na pici će da smršaš, ako unosiš manje nego što trošiš. Znači, tu nema, to ti je prosta matematika, jedan i jedan su dva. Šta si ti juče jeo? Kako je tebi trpeza izgledala juče? Evo, ja ću da kažem ko sam juče jeo. Ajde. I za prvom reći si postio? Ja nisam postio. Dobro. Ja sam postio samo u petak. Dobro. Znači, pošto je juče, daću vam jedan savjet sad, pošto ostaje ovo jaje u višku, detoks jajima. To ćemo pričamo. To ćemo. Prvom reći šta si jeo. Pošto sam se mi kuckali juče jajima, onda sam ja juče za doručak imao brdo salate. Ja uvijek kažem brdo salate, a reći ću ti posle, drago, ko ima vremena, kako da ne brojimo kalorije. Sve nam je priroda dala, pomoću neke šake i pomoću našeg dlana, sve znamo. Objasnit ću ti posle. E, vidi ovako, znači ja sam uzeo, eto sad gledalci odmah da kažem, pošto se kuckali jajima, ja sam uzeo dva cela kuvana jaja, imao sam 5 belanaca kuvana,
jer je ostalo posle kuckanja, deca vole da se kuckaju. Dobro, da, 2+5. E, a zatim uzeo sam dve moje velike šake, ne zatvorene, nego poluotvorene salate. Dve, znači to je zelena salata, evo sad je tu zelena salata, stavio sam malo čerija, malo čerija sam stavio. Znači jeo si salatu i jaja za doručak. Salata, jaja, salata, jaja. I ovo je prelio maslinovim hladnoceđenim kašikom, hladnoceđenim maslinog ulja. Uzeo sam jedno parče raženog hleba koje je veličina mog dlana, debljina mog dlana, pošto mi je dlan debeo, ja sam uzeo dva parčeta. Znači, veličina mog dlana, debljina mog dlana. Pošto je debeo dlan, uzeo sam dva parčeta, stavio u tost, premazo pesto sosom, stavio u salatu i to mi je bio doručak. Negde oko 9. Dobro. E, za ručak... Šta si ručak? Za ručak je bilo... Šta je za ručak bilo? Opet, te dve velike šake salate. Salata je detoks. Salata čisti naše telo. Salata, sve to što nije dobro, kupi iz naših creva. Salata nam daje volumen, daje nam sitost. A puna je vode, vitamina, minerala. Dobar, fantastično, vlakna su fantastično za probavu. Ja sam uzao opet te dve velike šake salate, stavio kašicu hladno odseđeno maslinovo, kašiku veliku hladno odseđeno maslinovo ulje, to su muškarci, žene uvijek stave kašičicu. I uzao sam opet veličina mog dlana, ali pošto je bila, pošto sam ja teo da sam opustim, veličina kompletne moje šake sam uzao, znači pretero malo, količina šake, parče jagnjetine i debljina moje šake, parče jagnjetine. To obrok si jeo sad sa salatom, šta je problem? I to mi je bilo, i to mi je bilo, i naravno uzeo sam pečeni krompir uz to. I to baš i nije dobro. Krompir sa crvenim mesom ne treba, treba izbjegavati. Krompir možete sa ribom ili sa belim mesom, jer ima isto vreme varenja. Ovo već ne, jer, ali merak mi je bio taj pekarski krompir sa time. I ti si se opustio. I to je bio ručak. E, zbog toga što je takav bio ručak gde sam malo i pretero. I naravno, 3 sata sam sačekao i onda sam, moja sestra je moja koleginica, doktorka, ali pravi najlepšu sneža, pravi najlepšu pitu od jabuka. Neku pitu od jabuka, 3 sata. Jeo si šećere. 3 sata posle toga, naravno, jeo sam šećer, jeo sam pitu od jabuka. E, onda, a to je bilo nekde oko 6-7, e, onda nisam ništa večero. Nisam ništa večero i danas sam krenuo dan... Tako što sam ovaj... E, sada mogu da ispričam o tom detoksu, o ljudi koji su preterali. I još jedna bitna stvar, sem toga što treba biti umeren čovek, treba da imate i šetnju tokom praznika. Evo, 2 dana, ako samo jedete po čitav dan i nemate nikakvu šetnju, pa ljudi, šetnja, šetnja, šetnja. Kad jedete, kad preterate, pola sata se odmorite i idite sat vremena u šetnju. Ubrzat će metabolizam i sprečite možda te kolike te bolesti. I onu težinu koju osjećate nestaće tokom te šetnje. E, dobro. I sad, ti si, juče to se vrlo malo opustio, znamo svi kako nam posljednjih godina govoriš i ukazuješ važnost na te zdrave navike i kako to uopšte nije teško, ali onima koji stalno imaju da počinju od prvog i od ponedeljka, nikako da dođe ni prvi ni ponedeljak. Šta sad njima da kažemo? Nikad nije kasno. Nemojte od prvog, nemojte od ponedeljka, krenite od danas. Ako nas gledate, krenite od danas. I ako ste grešili do sada, ako ste preterali u toku današnjeg dana, evo već i 11, ali ako ste preterali s doručkom, ostala su vam jaja od juče, neka vam ručak bude jedno celo kuvano jaje i još 4-5 belanaca kuvana, 2 velike šake salate, parče raženo crnog hleba koji je veličina vašeg lana, debljina vašeg lana, stavite u tost, uradite to, stavite, iseckajte i stavite u tu salatu, u jednu činiju i to neka vam bude ručak. A znaš šta je najveći problem kada pitaš ljude koji krenu oni tog prvog, krenu oni od tog ponedeljka i uzmu oni i doručkuju? Ne. Doručkuju. I naravno da tih prvih dana ako ste jeli prekomerno, vama je to malo hrane. I kažu da izdrže tokom celog dana i onda uveče sednu. Ne, ali je suština da bude dovoljno hrane. Zato ja kažem, neka vam to bude ručak. A onda neka vam bude, ako je sad recimo u 3 je bio ručak, a onda u 6-7 uzmete u 6 jedan potež od povrća ili potež neke od pistre supe što vam je ostali tu masno, slonite masnoću, pa izaberite tamo to što nije manje masno, ta supica neka. I onda opet uzmite
dve šake salate i opet uzmite jedno celo kuvano jaje, tri belanca, ali bez hleba uveče, bez ugljenih hidrata i naravno posle ručka i posle večere po 45 minuta brze šetnje, već ste mnogo uradili za svoj organizam. E onda tri dana tako, pošto imate veliku količinu jaja koja je ostalo, da svaki i doručak i ručak i večer. Pa evo ti, doručak i ručak i večer nek bude isto. Nek bude jedno celo kuvano jaje i 4-5 belanaca. Nek budu dve šake salate i za doručak jedno parče tog raženog crnog hleba. U tosteru naseckate, to je doručak. Pa onda, u 12, neka bude užina. U užinu uzmite jednu jabuku, uzmite jednu voćku ili šaku badeljama ili šaku lešnika. Pa onda za ručak opet dve šake velike salate i opet jedno celo kuvano, 3-4-5 belanaca. Belanca nije problem koliko. I opet uzmete parče tog raženog hleba. I za večeru prvo potaž od povrća oko 6, oko pola 7, opet ovo što sam rekao, ali bez hleba. Znači samo salata, jaj. Znači hleb može uz doručak, eventualno uz ručak. E i ručak, uz večeru ne. I onda tri dana i pre i posle ručka i posle večera 45 minuta brze šetnje i vi ste anulirali sve ono što ste radili loše dva dana. Dva dana. I onda se vratite na jedan pravilan način iz hrane. E, dobro. I evo, privodim ovaj razgovor kraju. Hoću da te pitam šta, kakvo je tvoje mišljenje o ovim vidovima alternative za meso? Sve više tih trendova koji nameću te zdrave stilove života, pa se pojavila ta alternativa mesu bazirana na biljkama, veliki lanci restorana se isto okreću ka tome. Imaš i kod nas, evo, i tih da poručiš i vege restorana i ovi... Nemam ja ništa, da vam kažem jednu stvar. Može li da se ta količina proteina nadoknadi... Kao doktor medicinskih nauka ja tvrdim jednu stvar, da te životinje imaju te esencijalne aminokiseline koje su nama potrebne, ali te životinje dobijaju najčešće iz biljaka. Znači, u biljkama postoji sve. Ali je suština u tome da, apsolutno sam siguran da jedan savremeni radni čovjek ne može sebi da priušti vegetarijansku ishranu, da znaš o vegetarijanstvu, treba mnogo da poznaješ i trebaš iz različitih vrsta, ali treba da uzmeš recimo i pasulj, i grašak, i pirinač u isto vreme, ili da kombinuješ te stvari, tako da ja apsolutno ne mogu da kažem da nisam zagovornik toga, ali mislim da jedan savremeni radni čovjek sebi to ne može da priušti i treba prvo da poznajem ishranu dosta da bi mogu a mora ozbiljno se baviti. Da se bavi time. Ono što ja preporučujem je pravilan način ishrane gdje vi unosite, znači sve, proteine životinske, ali iz manje masnih mesa, znači junetina, teletina, piletina, ćuretina, manje masne meče proizvode. A riba, naravno, ja ribu preporučujem 2 do 3, 4 puta nedeljno, ako neko može to sebi da priušti, ako ne, znači bela mesa i mala količina mesa, ne velika količina mesa, ali da bude zastupljeno proteinima. Znači i ugljene složene, ugljene hidrate koje unosimo putem raženog crnog hleba, brašna, krompir je fantastična namirnica, ja sam rekao, treba izbjegavati krompir i crveno meso, krompir, belo meso, krompir, riba, idealna, ali ne krompir iz friteza. Meni krompir od svih hidrata najviše prija. Molim? Meni krompir od svih hidrata najviše prija. Krompir je fantastičan ugljeni hidrat, to je skrob koji je fantastičan. Mnogo više od pirinča. Te gluposti što ljudi pričaju o krompiru, da to je nezdrava namirnica, to je apsolutno kao ja sada, moju doktorsku disertaciju kao doktor medicinskih nauka daću je ko mi dokaže da je krompir. Kalijuma najviše imam krompiru. Ma krompir je fantastičan, a nije dobro iz friteza, nego pečen ili kuvan. Naravno, vrlo je bitan taj način pripreme. I način pripreme je najvažniji. I naravno, drago, jako je bitno što veća količina sveže salate i vode. Recimo, koliko imaš kilograma? 86-7. E, najlakše je vašu kilažu da podelite sa brojem 8 i dobit ćete koliko čaša vode treba da... Znači, eto, to je nekih 11 čaša vode za tebe. Znači, 86 podeljeno sa 10, to je... Sa 8, to je 10 i još jedna. Znači, 11 čaša vode treba dnevno da piješ plus fizička aktivnost od 250 ml. Znači, tečnost, što više vlakana, što više složeni ugljenih hidrati. Nemojte, molim vas, da krećete na ishrane samo one keto ishrane, ne znam, ishrane bez ugljenih hidrata, samo da jedete proteine. Na kupusu, na ovom, na ovom, da. Nemojte, molim vas, nas pokreću, drago, nas pokreću ugljenih hidrati, naš ćelije pokreću ugljenih hidrati. Pa kad neko kaže iz masti se pravi ugljenih hidrati, da, naravno, treba da višak masti izgubimo, ali ljudi, ne da nam mast bude osnova kao naš ugljenih hidrati, nismo mi foke tamo, nismo mi morski sit na Severnom moru. Ma mera je ključ svega. Mera, umerenost, umerenost u svemu. Tako je. Hvala ti što si izdvojio vreme, došao danas
i ti radiš kao i mi, ali i što ću podeliti ove savete i šta da radimo i sa ovim jajima. I evo šta za kraju kažemo, ne čekajte, prvi je odmah. Sad, ne, sad, evo, posle emisije. Da, hvala ti, Plećo.